kakva je finansijska situacija i kakve su finansijske prilike u Valjevu sa gledišta finansijskog konsultanta koji se zove Miloš Pavić? Upravo ću to čuti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav našim gledalcima, da im čestitam svima praznike i da poželim puno sreće. A poslije valjda doći te neke pare o kojima ćemo sada da pričamo. Uvijek obično posle sreće dolaze pare. O kojima ćemo sada da pričamo. Evo, vi ste negdje oko pre tri godine, tako tri i po godine, negdje aprila 2015. godine ste osnovali konsultantsku firmu za finansijski deo posla. Za zapadni svet je prilično, dakle, ustaljena priča, ali za nas je to više manje nešto novo. I trebalo se najprej usuditi da se uđe u taj posao, ali siguran sam da niste na pamet ušli u to, jer ne biste bili finansijski konsultant da ne znate šta i kako treba da se radi. Pojavio se realan problem u financijama. Financije su neka kičma sistema celokupnog i pojavljuje se realan problem u poslovanju kod menadžera ili kod ljudi koji rade. Čak koncept firme je zasnovan na tri stvari. Zasnovan je na finansijskom konsultingu za preduzeća, znači za privredna društva ili preduzetnike. Drugi koncept je zasnovan na fizičkim licima koje imaju problema u kreditima, u otplati, u funkcionisanju, u normalnim uplatama ili tako dalje. I treći koncept koji je zasnovan na novoj priči koja se pojavljuje u Srbiji, to je medijacija u raznim sporovima. Pošto se medijacija pojavila kao uz pravosudni sistem, kao normalan deo priče koji je brži i efikasniji u rešavanju problema. Da li ta medijacija, bar kad ste rekli o čemu se radi, ne znamo čemu se radi, pomalo podseća na sudskog veštaka, na sudsko veštačenje? Donekle podseća, s tim što medijator nije veštak, on je samo stručno lice koje posreduje i dovodi svojim znanjem i nekim tehnikama dovodi do rešenja problema, bez dugotrajnih suđenja, bez prevelikih troškova i pokušava da nađe realno rešenje problema. Ako sad gledam praksu koja je u privrednim sudovima, sve manje sporova, zbog toga što možemo se vratiti u to i povezati sa financijama, zato što ljudi se kasnije odlučuju na sporove, a u tom kasnom odlučivanju se pojavljuje problem nemogućnosti naplate. I onda se sve manje ljudi odlučuje da pravi još veće troškove sa sudovima i sa taksama i sa advokatima, nego da se pojavljuje, da se dogovori sa problematičnim kupcem ili klijentom kako uraditi. To je, čini mi se, jedna od najvećih grešaka, ne samo kada je kada su financije u pitanju, nego inače u životu, da se ne ide u susret problema, već se od problema beži. I kad bude onda kasno, onda dođu kod vas i kažu dajte pomozite. Pa, pazite, svaki početak rada podrazumeva analizu situacije. Bez analize situacije ne možemo dalje. To je ono i drugi deo koji se nadovezuje na analizu situacije, analiza rizika. Znači, svi znamo, recimo, rizik u naplati. Međutim, postavi se pitanje da li je, a siguran sam da je pre toga bilo informacija da će se pojaviti rizik naplate. Ali vi niste reagovali i obično se ljudi jave kasno. I to je problem. Znači, moramo se naučiti da prepoznamo signale koji postoje bez obzira na poverenje. Ja čak govorim često da je sa druge strane neko ko je dobar, ko je normalan i ko želi da vrati, ali upao u problem i onda vuče dalje ljude u problem. Da, i polako se u taj levak polako i taj mir ulazi svi, u redu. Pomenuli ste da se, dakle, finansijski konsulting za fizička lica, koji su najčešći problemi kada su fizička lica u pitanju i kako se ti problemi rešavaju na najlakši, najbolji mogući način? Znam da su naravno sve od slučaja do slučaja, ali može nešto general da se kaže? Pa, ima generalnih stvari, zato su i povezane financije preduzeća i financije fizičkih lica. Na prvi pogled deluju jedna drugom suprotstavljene ili na neki način, mada tu ima mnogo generalnih stvari koje su jasne i teoretskih i praktičnih. Uglavnom, šta je problem? Ljudi kod nas prvo imaju mala primanja. Realno, bez obzira što pokušavaju i sa strane da zarade, što se ne evidentira negde u finansijskim tokovima, i to je normalno da pokušavaju. S druge strane, malo smo nerealni. Ja razumem da nam treba sve. Od frižidera pa nadalje, što kažu ljudi, nam sve treba. Međutim, moramo da vidimo šta je to što su prioriteti. Tu nekako u Srbiji slabo fizička lica procenjuju svoje prioritete. A druga stvar je, kao i kod privrede, mi u jednom trenutku vidimo da ćemo dobiti neki novac. Znamo i mi sami negde u podsvesti da nam to nije dovoljno.
da završimo ono što smo planirali ili što želimo da ostvarimo. Međutim, hajde da uzmemo pa ćemo vidjeti kako ćemo nastaviti dalje. Znači, opet gimnastika neka tako? Opet jeste, međutim, taj način razmišljanja hajde da uzmemo pa ćemo vidjeti dovodi do toga da u stvari to što smo planirali ne ostvarimo, a to počinje polako da prouzrokuje problem. I odmah na tom startu je prvi signal, hajde da vidimo kako ćemo. Moramo da znamo kako ćemo. Što se tiče fizičkih lica, još jedna stvar je ona koja se može očekivati iz Evropske unije, to je da će se doneti zakon o ličnom bankrotstvu, što će u mnogome pogoršati situaciju. E sad, jedna stvar je još popularni Švajcarci koji su krediti u švajcarskim francima, oni još uvijek nisu regulisani u Srbiji, mada je okruženje počelo dosta. Znam da Hrvati dosta to radi, počeli da se radi, ali ovdje su bile neke presude pa su ljudi nadali kako će uspjeti da po toj sudskoj praksi i oni, uslovno rečeno, izvuku taj svoj novac ili ga vrate u neku normalnu kreditu. Radi se o normalnom zaduženju, što bi rekli. Ali od toga još uvijek ništa. Nažalost, još. Kada dođu ljudi, koliko procentualno dođe onih da vam traže pomoć kada bude sve kasno? A koliko dođu svesni, idem da se pidem, znači pravilno, ako ne znaš nemoj, ako ne znaš pitaj. Nažalost, dođe većina sa problemom. Mislim, firma radi dve stvari, ali to je uvijek vezano sa rizikom. Radimo i razvojne projekte, znači biznis planove i ostali, i to su firme koje su došle do određenog nivoa i koje treba da budu dalje. Čak ono, kako da kažem, pitanja u nekom trenutku prepune čašu šta, gde uraditi i kako uraditi, i zbog toga je ono što sam rekao na početku potrebno sprovesti analizu stanja. Da vidimo gde smo, koliko snage imamo da izvučemo taj novi projekat. Tu je isto sagledavanje rizika. Znači, moramo sagledamo rizike da vas taj novi projekat ne uvuče u problem. Jer onda ćete firmu koja je uspešna dovući u firmu koja je neuspešna. Vašim pogrešnim procenama. I taj rizik je sav na vlasniku, na menadžmentu. Znači, veće firme ili uslovno gledano srednje firme koje postoje u Valjevu i koje nešto ozbiljnije radi, imaju svoje informacijone sisteme iz kojih izvlače povratne informacije gde su u riziku, gde bi se našli, ne kažem šta bi bilo kad bi bilo, ali gde bi se našli u nekom trenutku, i onda mogu da koriguju svoje odluke. Male firme nemaju tu mogućnost, nemaju ni dovoljno finansijskih sredstava da to sve obave i zbog toga dolaze, ali nažalost javljaju se poprilično kasno. Evo, gospodine Paviću, uglavnom se govori para ima, fondova ima, treba ih samo uzeti. Koliko je to tačno? Da ima para i da fondova ima i da novca ima, ali samo treba da znamo način, pa makar to bili i takozvani famozni biznis planovi i dobro urađen projekat, da se taj novac uzme. Pa pazite, generalno... Pod povoljnim ili zanimljivim kamatama koji odgovaraju onom ko to želi da uradi. Povoljne su ako možemo da otplatimo kredit, da normalno uradimo. Kako da kažem, prva stvar da novca ima, da. To je jasno, čak i u Srbiji koja ima manjak tog finansijskog kapitala, ima dovoljno novca. Druga stvar su uslovi pod kojima finansijeri žele da uđu u projekat i postavlja se drugi deo priče, znači problem sigurnosti ulaska u finansiranje nekog projekta. Recimo, sad će se mnogo pričati o IPARD programima za poljoprivredu. Dosta se govore, evo tako dijano na to je krenulo. Počelo je polako da ide, jer je Srbija ispunila određene uslove koje Evropska unija postavlja. Međutim, malo ljudi, recimo, sad će se organizovati seminari za tu obuku i tako dalje. Malo ljudi zna da konkurs za IPARD programe podrazumeva da ste vi isfinansirali ceo projekat i da možete da dobijete bespovratno 60-80%. To mnogo lepo zvuči, 60-80%. I malo ljudi, recimo, ceni taj rizik. Šta ako ne dobijem? Znači, ja sam dao 100%, zatvorio sam nekako, sam se nategao, zatvorio konstrukciju, ali imam problem dalji. Naš najveći deo priče je trajna obrtna sredstva sa kojima ne računamo. Mi hoćemo, mislim, neophodno je napraviti objekat, neophodno je kupiti opremu, sve je to jasno. Ali ta oprema, ako nema šta da proizvodi, a to su trajna obrtna sredstva koja funkcionišu, onda je ona koja ne radi. Onda je najgora, onda je najskuplja u stvari. A neke kamate koje sad idu u zavisnosti od jačine firme i u zavisnosti od banaka i fondova, recimo oko 3 ili 5% godišnje, nisu više ni prevelike. Znači, u zavisnosti od snage firme, koliko možete držiti. Dok je Božidar Đelić bio to što jeste bio u vladi Srbije, prilikom jednog boravka u Valjevu, dakle službenog boravka, pitao sam ga šta je to sada što biste vi preporučili jednom mladom čoveku ili čovjeku koji bi htio da krene neki svoj sopstveni posao, šta bi trebalo, čim bi trebalo se baviti, on je rekao da otvori prodavnicu strave hrane.
Da li je sad, šta je sada posao na što bi ljudi trebalo da obrate pažnju? Ne morate reći konkretno delatnost, ali koju oblast? Koja oblast bi mogla da bude isplativa za poslovanje? Ja sam uvek za mlade ljude, pošto oni imaju, kako da kažem, životnu inicijativu, žele da se ostvare, žele pred sobom da nešto urade i imaju novih ideja. Sad ovaj deo buma informacijalnih tehnologija je jasan. Znači, to je čak možda deo koji mi stariji ne razumemo. Način razmišljanja i način funkcionisanja. Ali u financijama opet svedemo na neku priču koja jeste. Koncept zdrave hrane, ja mislim da tu prvo Srbija mora da donese strateški deo priče. Da vidimo koliko smo zagađeni, koliko nismo. Koliko imamo mogućnosti da napravimo zdravu hranu. Malo pre bila emisija o aerodromu, recimo Stubo Rovni, gore je brana na Jablanici, gore je predviđeno da okolo, valjda 200 ili koliko hektara, bude taj rezervoar zdrave hrane. Da ne mogu da se koriste koje kakva džubriva zbog zagazivanja vode i tako dalje. Eto, odlične prilike za Valjevu da uđe u to. Druga stvar, taj koncept hrana, mislim, jednom godišnje stiže, jer pa je obrt malo sporiji. Međutim, taj koncept je siguran. I informacijalnim tehnologijama treba da jedu. Tako je. Prosto, znači ne vredi drugačije. Dakle, ipak mi da se okrenemo u prirodi i ono što je zdravo i što je proizvodnja hrane, možda je to jedan dobar put. Pa ste, to je sigurno dobar put iz više razloga. Jedna stvar je hrana i zdravlje stanovništva, druga stvar je ekološki deo, jer zdrava hrana podrazumeva nezagađenost. A mi imamo, evo i skoro na televiziji, dosta priče o zagađivanju, o skladištenju otpada, o ovome, onome. Čak jedna stvar koja me malo iznenadila, recimo od građevinskog otpada. Mi smo nekad u staroj Jugoslaviji imali regulisan sistem odlaganja građevinskog otpada i reciklaže. I to smo izgubili. Zbog čega? Niko ne zna da kaže, ali smo izgubili. Ali sigurno bi neko... Sad se vraćamo ponovo na stari deo priče. Sigurno bi kad bi smo počeli malo da razlažemo tu čedovu priču, da bismo došli zbog toga i zbog čega. Da, dobro, verovatno. Gospodine Paviću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Dali smo neke smernice, malo smo ispričali kako sve to funkcioniše. Želim vam puno sreće i nadam se da niko neće doći kad to već krene od Evrope da proglasi kao fizičko lični bankrot. Hvala i vama na pozivu i nadam se da će se ljudi javljati na vreme. Ja sam siguran u to. Valjda bi tako trebalo da se desi.